slobodnijeg ponašanja, da. I ja stvarno ne znam šta se tu dešavalo s tim što moji ljubavni problemi imaju veze sa tim. Ja ne mogu da kažem da ja to nisam probala, neću da lažem narod, ja sam stvarno to probala, ja sam stvarno to konzumirala. Čekaj, znači za 7, to je za pola grama kokaina, sam dobila da 7 meseci leži u zatvoru. Tako je. Jer da oni to nisu... Ti si osuđena za to... Ne leži se za pola grama kokaina. Pa ja ne znam, pitam. Ja ću da kažem. Ne slušajte, oni su... Evo, Alen zna, Alene. Ovako, vidi, prvo za onoga ko je konzument bilo koje droge ne dobija se zatvor. Ali samo da kažem, znači da Nina nije bila konzument. Ne slušajte ovo, samo sekund. Oni su mislili da ja to radim za mog bivšeg dečka, da ja to prodajem po Beogradu isto. I onda su oni uporedili sve to i videli ne znam šta i onda on progovorio da ja nemam veze sa tim i to je sve nekako tako ispalo navrat na nas. Čekaj da čujemo Alena. Alen. Konzument ne odgovara. Znači, ne može za moju upotrebu da se dobije zatvor. Nisi u pravu. Ja sam kupio i ja sam u pravu 100%. Ne, za kokain ne. Ja kad kupimo dilera i kao za svoje korištenje i da. Ne može da kažeš za kokain. Ne može Nina da dobije po bilo kojoj tački pravnog osnova. Nina ne može da dobije kao konzument za kokain, ne može da dobije zatvor. 7 mjeseci, nikako, ni pošto. I još sam dobila uslov. Nina, evo ja ću ti kažem, ne zašto znam. To znam 100%. Ne, mogu ja da kažem, evo, i ja sam probao kokain. Ne stidim se. Nema, ko nije probao to, ja nisam. Nema, ko nije probao. Ja nisam. Ma i ko nije. 95% Ma nije ni važno, ja travu, na primjer, u životu nisam probao. Časti su secima, ali stvarno većina ljudi ljudi koji su non stop na travi. Ali hoću ti kažem jednu stvar, u tvom slučaju, evo ja ću ti kažem. Dobro, morate sad, ti naporni su ti izlasci, zaista možda je potrebno nešto da... Samo ti kažem, za posjedovanje kokaina je zakonom propisan određeni, ne znam to tačno. Ali, s obzirom da si ti u celoj toj priči,